vidljivi kao da ne postoje. Hvala Bogu da ima dobrih, plemenitih ljudi, kreativnih ljudi koji svu svoju kreativnost i svo svoje znanje koriste, pa i volju da i od takvih ljudi nešto nauče, koriste da skrenu pažnju na one prave probleme sa kojima se ljudi o kojima danas pričamo suočavaju. Bilo je predstava, bilo je i filmova onoliko, ali ne na način kako to rade Nišlije. Podsjetit ću vas na jednu neverbalnu predstavu koja je urađena u Nišu. Predstava se zove Prvobitni instinkt. Prikazana je na Svetski dan pozorišta 27. marta, nažalost online, na globalnoj platformi UNESCO-a. Gledaoci širom sveta su imali priliku da vide niške umetnike na ovoj platformi. Mogli su da pogledaju deo predstave koja bez teksta, mimikom i glasom uz muzičku podlogu prikazuje život ljudi koji ne čuju. Danas govorimo o njima, ali na malo drugačiji način. Predstava se desila online, uradili su je u saradnji sa ljudima koji su članovi udruženja gluvih i nagluvih, glumci Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra iz Niša. Međutim, tu postoje neki ljudi koji su aktivni u različitim pozorištima i vrlo su angažovani po pitanju ovakvih tema i ljudi koji se, osim na daskama koje živo znače, vole da oprobaju i na filmu. Ovoga puta u dokumentarnom koji se zove Bitisanje. Naš gost je danas Mladen Milojković, glumac. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Film Bitisanje priča o problemima zajednice gluvih i nagluvih u Srbiji i ja bih voleo da više znakujem sada, ali nisam dovoljno vežbao. I to je dobro da smo mogli barem ovaj deo razgovora da posvetimo, da skrenemo pažnju ljudima koji možda sada i gledaju ovaj naš program i verujem da znaju da su čuli za dokumentarni film Bitisanje i da znaju o čemu se radi, jer vi sa njima vrlo usko sarađujete i sarađivali ste i do sada, naravno, to je tek početak saradnje. Ajmo da kažemo ko je radio film, ko je sve učestvovao, čija je ideja. Udruženje Zuzu Zujelice je negde počelo sa komponovanjem za decu i onda su došli na ideju da znakuju, da znakuju svoje numere. I onda se ta ideja proširila sa Milicom Lazarević, koja je radila kao tumač. Nekako smo se nas dvoje vrlo dogovorili precizno da nam je potrebno što više sadržaja, jer kultura mora da bude dostupna svima. To je negde naš stav bio. I kad smo radili... Nema kulture, nema nas. Mislim, to je prosto. Da, da. I negde smo kroz Prvobitni instinkt pokušali da jednostavno izjednačimo da čujući glumci i gluvi glumci budu zajedno. I u tome smo, po mom skromnom mišljenju, i uspeli da napravimo prosto neki iskorak. Ali ono što nam je falilo je negde realna situacija i realno stanje i treba ga prikazati onako kako jeste. Jer ovo je višedecenijski problem. I onda smo negde krenuli od Zujalica, kreirali Zu centar i tu su se uključili zaista neverovatni ljudi. Petar Stojanović, koji je radio koreografiju između gluvog i čujućeg plesača. U ovom trenutku, zbog korone, ja sam bio taj plesač. Tako da smo Milica Đokić, koja je inače naš glavni lik, jedna snažna devojka, ona je gluva plesačica, glumački iznela neverovatno svoje probleme iz svoje zajednice. I to je bilo ključno da je ona negde na znakovnom, pošto film je na znakovnom jeziku, ima titl, odnosno prevod, toliko je to snažno iznela da je realno predstavila situaciju
i onda su se različiti ljudi prosto uključili. Filip Lazarević i njegov band The Dungers napisali su numeru, osnovnu numeru za film koja se zove Gluv nije nem, nisam gluvonem. I mi želimo da promovišemo da gluvonem je jedan arhaičan i jedan pogrdan naziv za zajednicu gluvih i nagluvih. Oni su gluvi, legitimno je reći, on je gluv. Da. I kasnije se uključila Ivana Savić koja je uradila kostim, dizajn seta, a onda negde smo došli na ideju da naš svet, svet čujućih, bude pod maskama. Tako da je ona predložila da hajmo da čujući svet bude jednostavno nevidljiv, a da svet gluvih bude vidljiv i da Milica jednostavno svojim licem, mimikom, gestom... Da obranete situaciju od onoga što inače živimo, da su oni vrlo često i najčešće nevidljivi za širu zajednicu, ne samo za kulturu ili bilo što drugo. Uz podršku, ogromnu podršku NKD-a, Nacionalne koalicije za decentralizaciju i preko EU fonda, jer ovo je finansirano, film je finansirano od strane Evropske unije, EU za tebe. Tako da smo zajednički negde onako timski, vrlo posvećeno, vrlo realno uradili nešto da bismo mogli da... Mislim da ovaj razgovor traje, jer mi ne želimo da ovde stane. I mnogo hvala vama, hvala vašoj televiziji, hvala svim televizijama koji su nas podržali. Znam da neki kažu da kao otvorimo frižider, kao gluv nije nem, non stop ste na televizijama, ali hvala svima vama koji nam pomažete da se promoviše. Mislim da je sada trenutak da se pomogne i da se negde najosnovniji problem, a to je komunikacija. Broj tumača da se poveća, zato što je to neophodno, jer tumači su most između zajednice gluvih i čujućih. Tako da više tumača i ako uspemo do kraja godine da dobijemo još par tumača, možda i relej tumača koji mogu da dodatno doprinesu komunikaciji, Mi smo uradili nešto i desio se neki pomak. Da, napravili ste. Ali vi ste tu na prvom stepeniku, da tako kažem. Tu sad i oko tumača ima nekih problema, koliko ja znam. Da li je taj znakovni jezik standard ili je izmenjen, pa se često tu desi da... Ali to su već neke druge priče. I to su problemi u suštini veliki. Ali da ne bežimo previše od ovog našeg povoda i naše teme. Šta je ono što je istaknuto kao najveći problem gluvih u filmu? Budući da je dokumentarni film. Tako je. Scenarij je nastao tako što smo mi dobili anonimne i intimne ispovesti svih članova zajednice gluvih i nagluvih iz Srbije, pa smo na osnovu toga proverili informacije i tako smo krenuli. Mi smo krenuli od kulture, naravno. To je naša sfera i tu negde najbolje plivate, da. Tu razumemo problematiku. Onda smo krenuli i onda smo shvatili da zaista moramo da se vratimo na početak, a to je edukacija. I onda smo odatle krenuli. A gde je edukacija, vrlo lako sklizneš u zdravstvo. Pa, otprilike. I to je zapravo, to su tri segmenta koje smo mi obradili. Obradili smo školstvo, zdravstvo i kulturu. I to smo spojili. Imali smo nevjerovatnu podršku filmske rediteljke iz Beograda, Teja Lukač. Teja nam je pomogla da to vrlo fokusirano izvedemo, da to bude... Vrlo transparentno, a opet neutralno, što je, mislim, to je paradoks, ali je... Ali je izvodljivo. Ali je izvodljivo zato što mora problem da izađe i moramo da ispričamo istinu. I mi smo se samo time vodili. Imali smo neverovatan prostor koji nam je ustupila Zlatara Stanimirović, hvala im mnogo, koji je doprineo tom nekom sivilu, a zaista je sivo, iz svih ispovesti. Mi smo gomilu morali da prosto da ne pričamo na taj način i da ih uzmemo zato što bi onda priča otišla u nekom drugom pravcu. A nama je samo suština da ovo iznesemo kao problem i da pomognemo. Sada, sutra, za godinu, dve, ali samo da se reši i da prosto se ta komunikacija, jer to je najveći problem. Da, mnogo je teško kada...
se nađete u situaciji, pa i u stranoj zemlji kad se nađete, ne znate jezik, teško vam je da se sporazumete. A kako je njima koji u svojoj zemlji gde su rođeni, gde ih okružuju ljudi s kojima žive, s kojima rade, ne mogu da komuniciraju, nego su to ili poruke na papiru. Vrlo često se to dešava i u samoposluzi, u banci, u pošti, u bilo gde. Ja kad sam pomenula šalter i izdavanje dokumenata, kroz iste probleme prolazimo svi, ali oni imaju samo dodatni da ih skoro niko ne razume. Gde će film biti prikazan? Gde to može da se vidi? Sredinom jula bit će na našim platformama, na društvenim mrežama ZU Centar, ZU Zujalice. Sredinom jula. Trenutno smo u pregovorima da film bude prikazan na jednoj nacionalnoj televiziji. Tako da smo još uvek kao nešto krčkamo, ali premijera nam je protekla fenomenalno u City Smart klubu prošle nedelje. I negde sjajna reakcija i zajednice gluvih i nas čujućih. Jer tu je jedna knedla. I to je ono što je nama zapravo pokazalo da smo uradili kvalitetan posao, jer je to važno. Nije važno da li sam, pošto igram u filmu i tu sam apsolutno podrška Milici, jer ovde je Milica, ovde je zajednica gluvih važna. Važno je da se o tome priča, važno je da se svaki problem iznese na jedan precizan način, jer ovo je zaista mnogo brzo živimo. Film traje 23 minuta. Mi u 23 minuta moramo da kažemo nešto, a opet moramo da vodimo računa da budemo interesantni, jer ako je dosadno, off. Mislim, tako je. A dobro, ali 23 minuta je i premalo prostora da se ispričaju svi njihovi problemi. Prva verzija je trajala sat i po. Ali onda smo kao morali smo da kratimo. Jer ukupno smo toliko, ono skoro celovečerni predstava, film. Pa da, to dođe baš... Igrani film. Ono što mene zanima, pretpostavljam da je sad ta zajednica gluvih prilično, hajde da kažem, i zadovoljna zbog toga što je skrenuta pažnja na one glavne probleme s kojima se oni suočavaju, ali me interesuju utisci čujućih. Šta su oni rekli posle premijere? Pa, negde se javio osjećaj krivice. Jeste to hteli da izazovete? Ne. Ne. Samo smo želeli ta istina da bude tu i da se vidi. I ko želi da vidi, i ko želi da sazna više o tom problemu, da sazna. Ništa više. Ali se javila neka krivica da li sam ja mogao više. Meni se prvom javila krivica. Ja sam završio srednju medicinsku školu. Ja nikada se nisam... Ja sam znao da postoje gluvi i nagluvi. Nikad se nisam... Nikad se suštinski niste bavili. Ja sam iskren. Ja sam se tek susreo kada sam se upoznao sa Milicom Lazarević i kada me je uputila kako stoje stvari, pošto se ja mnogo bavim scenskim pokretom i plešem, negde meni osnova su mi ruke. Onda sam tako naučio osnove znakovnog jezika, ali tako sam se ja povezao, tako sam shvatio zapravo koji je problem. A Milica se mnogo više bavila i ona... da će Bog mi sad kao opet se pozivamo da dođemo sami, a dođe će Milica pa će ona i tekako mnogo više informacija reći. Ja sam ovde trenutno samo da pozovem da od sredine jula ljudi pogledaju film na našim društvenim mrežama i da negde shvatimo koliko smo mi važni kao zajednica čujućih, da mi negde sami uspostavimo most. Jer u evropskim zemljama je drugačije. Negde se navikavaju deca na gest. To je gest. I onda je mnogo jedno... Eto, to je taj, na primjer, most. Da ruke se koriste, iako se ne poznaje znakovni jezik, ali da se koriste ruke, da se koriste lice, da se otvaraju usta, da prosto svaku reč kažeš. I to je mali napor, ali već dođeš do te neke suštine i mi o tome pričamo. Da, samo kako se suočiti sa tim stidom i sa tim osjećajem krivice. Prvo, valjda treba sebi priznati da nismo dovoljno uradili za te ljude koje
konkretno u medijima često znamo da nazovemo nevidljivima, oni su i inače nevidljivi i u realnom životu, nije samo ova iluzija od nekog programa u pitanju. Ono što mene interesuje, hoćete li se možda sa tim filmom pojaviti negde na nekom festivalu, onoliko festivala dokumentarnih filmova? Jer i to je možda negde način da se skrene pažnja upravo na te probleme. Jer to nisu problemi samo naše zajednice. Negde su više izraženi, negde manje, ali postoje zajednice koje se prema odnose prema gluvima upravo tako kako se mi odnosimo, a sad da li bogatija društva drugačije rešavaju probleme od nešto manje bogatih, to je već pitanje. Festivali jesu način da se takođe skrene pažnje. Jesu, ali u ovom trenutku nama je cilj da što više ljudi pogleda. A promocija na društvenim mrežama je sada možda najadekvatnija i možda, svakako ćemo pokušati sa festivalima. Mnogima je i rok prošao, tako da možda moramo da čekamo godinu dana, ali nebitno je. Nama je samo važno, festivali su super i mnogo su važni za promociju i zajednica, i problema, i kulture na kraju krajeva. Ali u ovom trenutku ipak društvene mreže zbog vidljivosti. Mlađe populacije. Ja bih rekla da pucate na to. Tako je. Žargonski sam se izrazila, ali jeste tako, jer ako je taj mladi svet na društvenim mrežama, onda ajmo da iskoristimo. Imali smo neverovatnu priliku i hvala svim srednjim školama, da mi smo film prikazivali po srednjim školama u Nišu. Hvala svim direktorima, pedagozima. To je nama cilj. Nama je jedna mlada devojka iz gimnazije, iz Sekund. Iz jedne gimnazije. Ne mogu sa... Niške gimnazije, Stevan Sremac. Stevan Sremac. 9. maj, Stevan Sremac, Bora Stanković ili Svetozar Marković. Sremac. Ovaj nam je rekla, a šta mi možemo sada? I onda smo kao, hvala na... To je pitanje. To je pitanje. Pa nekada da će Bog da se neko od vas bavi ovim i da možda učestvuje u nekom, ne znam, da ko je neki nacrt nekog zakona i da se seti ovog filma i da kaže čekaj, imam rešenje kako ovo da rešim. I negde da se edukujemo u tom smislu da od malih nogu kreće. I trebalo bi, kao što imamo škole stranih jezika, trebalo bi više škola znakovnog jezika imati, makar jednu koja će regrutovati određen broj tumača na znakovnom jeziku i ne bi bilo loše da se sve te neke firme gde inače i gluvi imaju pravo da dođu po svoje dokumenta, po novac u banku ili da pošalju pismo, paket, bilo šta, da imaju svog tumača, konkretno i televizije. Mladene, mnogo hvala na plemenitosti koju iskazujete ovako kroz neke kulturne projekte i nadam se da, budući da znam da je to jedna iskrena želja svih vas koji se time bavite, a kad je nešto iskreno, onda mora da uspe i daleko da stigne. Nadam se da će se sa ovim prvim, ajde da ga nazovemo prvim korakom, nekako sve polazi od kulture, ali da se ne završi samo u kulturi, nego da se završi na nekoj višoj instanci i da se zaista tim ljudima pomogne onako kako treba. Mnogo vam hvala sada i na ovom gostovanju, ali i na ovim rečima. I tu smo... Pokušat ćemo sve što je do nas da ovu priču nastavimo i da se desi neko, a ne mogu da kažem veliko... Ma da se desi buđenje, jer jednostavno da se probudimo i da kažemo da, dosta je, stavljamo tačku na ono što je bilo i da nastavimo onako kako treba. Mnogo toga zavisi od političara, ja to znam. Ali trebalo bi i njima skrenuti pažnju na sve one probleme koji su se dešavali u tim takvim krugovima. Nema ni mnogo vremena, a i nije, da ne kvarimo ovu priču, bilo je mnogo zloupotreba. Upravo tih udruženja gluvih, nagluvih i ostalih koji imaju
neke telesne nedostatke, pa bi mogli političari malo i time da se bave i da donesu neke zakone da se tome stane na put. To bi bilo sjajno. To bi bilo sjajno. Njih prvo da osvestimo, onda ćemo sve ostale po automatizmu. Hvala najlepše, bio je ovo Mladen Milojković, glumac niški, jedna plemenita duša i jedna priča koja, iskreno se nadam, će i kod vas probuditi barem delić empatije za taj svet tišine koji nas okružuje, a ima u svakoj ulici bar po neko. Ja mislim da bi sada trebalo da ono što se mora, nakon toga jedna za nijansu vedrija priča, ni ovo nije bila tmurna priča, ovo je i tekako vedra, ali o ljudima koji se zaista suočavaju sa velikim problemima. Nakon toga ćemo se baviti i muzikom i nekim džezerima, zato ostanite s nama. Je uradila televizija Hram, a njegova promocija bila je na Vidovdan. I ja mislim da smo baš na Vidovdan i mi emitovali taj spot. Njeno ime je Ksenija Stojiljković. Dobar dan, Ksenija. Dobar dan. A sa nama je i njen tata, protojerej Aleksandar Stojiljković. Dobar dan i dobrodošli. Bog vam dobro dao i bolje vas našli. Pomalo mi je neobična situacija. Nikad nisam radila razgovor sa nekim ko pobedi na nekom pevačkom takmičenju, ali da ima toliku podršku, svi imaju podršku roditelja, to da se razumemo, ali da podrška dolazi od sveštenog lica. To mi je mnogo lepo. Hvala Bogu. Pesme su duhovne, tako da je to i misionarskog tipa. Sve se slaže. Sve se nekako poklopilo. Lep povod za vaše gostovanje, lepa pesma pre svega, spot koji smo, eto i mi imali priliku da vidimo i da emitujemo baš u ovoj emisiji i to baš na Vidovdan 28. Ko je radio pesmu, ko je zaslužan za sve one lepe stihove, za muziku? Tekst je napisala Maja Kovačević. Zdrav Kostović za Sveto naše Kosovo. Da, da, za Sveto naše Kosovo je napisao tekst Zdrav Kostović Zozi. A ovo u televiziji Hram smo snimili spot. Videla sam ja tamo u tom spotu i još neke devojke, devojčice, to su članice crkvenog hora Biseri Žitorađa, je li tako? Da. Čiji si i ti član, je li? Jesam. Ko je osnovao taj hor? Mislim da je nastavnik, on je Goran Antanasković, on vodi naš hor. Veroučitelj u školi. I ovo što je meni interesantno, u spotu se pojavljuje Miloš Stojiljković. Ko je Miloš Stojiljković? Imate isto prezime samo ili je? Samo isto prezime. Ja sam mislila da nije možda brat. Jer u spotu smo videli i vas, oče, pored Ive Milošević koja je na Tarabukama, frulaša Lazara Savića, moramo da ih pomenemo sve da ne bude posle da nismo pomenuli. Ajmo da se vratimo na ovo takmičenje. Zozi pesme, novi glasovi duhovne etnomuzike. Pretpostavljam da je i kompozitor i tekstopisac za pesmu Sveto naše Kosovo i osnivač tog takmičenja, je li tako? Da. Kako si se prijavila? Što si se prijavila za takmičenje? Koliko se sećam, nastavnica muzičkog u osnovnoj školi mi je poslala taj sajt gde je bilo pisalo za takmičenje i ja sam se prijavila. Volim da pevam i dokazala da znam da pevam, je li tako? Da. Ko je Zoran Ostojić Zozi? Jedna interesantna ličnost. On je magistar muzike, živi u Skoplju. Završio je muzičku akademiju u Skoplju, studirao je i u Bugarskoj, u Sofiji, bio stipendista i Srbije i Bugarske. Inače, govori nekoliko jezika, piše pesme i na srpskom, i na makedonskom, i na bugarskom jeziku, komponuje, izuzetan kompozitor. On je pisao tekstove i muziku za Danicu Crnogorčević, i tekako sada poznatu već. Tako da, eto, on je, da kažemo, posle tog Daničinog prvog diska organizovao to takmičenje gde se Ksenija
prijavila i hvala Bogu osvojila prvo mesto. Tako da, kako ste reagovali kada je rekla, evo ja sam se prijavila? Ili je to bilo prvo, ajmo da se konsultujemo sa roditeljima, pa on... Uglavnom se, da kažem, porodično konsultujemo za sve te neke, da kažemo, ozbiljnije aktivnosti. I blagoslov je stigo. I blagoslov je stigo, da, i hvala Bogu. Tako da je bilo uz dogovor i trebalo je tu podrške. Ne samo roditelja, nego hvala Bogu imali smo podršku i od profesorke Cece iz, iz naše škole i mnogih drugih. I, recimo, kad je stiglo i do studija, eto, Filip, dečko koji studira tonsku režiju u Beogradu, nam je izašao u susret da studijski snimi u Prokuplju. Sve smo to nekako radili, da kažem, sa našom ekipom. Znači, Miloš je tu, da kažemo, svi su crkveni ljudi. Zašto da ne iskoristimo kad imamo kapaciteta? Imamo potencijala, pa da. Tako da je sve, da kažemo, tu u Toplici urađeno. S obzirom na to da je takmičenje bilo online, pretpostavljam da su svi učesnici imali a cappella izvođenje, je li tako? Bez pratnje muzike, bez ičega. Videla sam baš komentare na YouTube kanalu gde sam videla i ovaj spot koji upravo vidimo. To je pobednička pesma Sveti Savo pomozi, je li tako? Videla sam komentare, bilo je tu i dosta onih koji nisu iz Srbije, nego sam videla i neke Ruse koji pozdravljaju našeg anđela koji peva, onda neke Bugare, ne znam, Makedonce i još neke. Zato sam vas pitala ko je Zoran Ostojić i gde on radi, u stvari, jer kad se nešto organizuje online, može da bude na kraj sveta. Jeste, mada postoji mogućnost da su i njegovi, da kažemo, prijatelji komentarisali, međutim, mi smo sa decom, hvala Bogu, dve godine bili u jednom ruskom kampu, gde je centar toga kampa, Trojice Sergijeva Lavra, centar ruske duhovnosti, tako da smo tu za dve godine, po 20-ak dana smo boravili, zaista upoznali mnoštvo i sveštenika i, da kažemo, vernog ruskog naroda i tu smo stekli prijateljstvo i dan danas se stalno čujemo. Tako da, eto, iz Trojice Sergijeve Lavre, onda neki nastavnici naši ruskog jezika su imali svoje prijatelje u Rusiji, pa su i oni tamo delili te linkove, svoje kolege, profesore. Onda imao sam kolege neke na teološkom fakultetu koji su studirali iz Bugarske teologiju. Imao sam kolege i iz Makedonije koji su studirali teologiju i tako još ponešto. I tako da su uglavnom, da kažemo, naši prijatelji koje smo kontaktirali, slali smo im, da kažemo, pesme. Pored ove pesme je Sveti Sava, bio je tu i Sveti Vasilije Ostroški, pesma Presvete Bogorodice i tako dalje. Ali u svakom slučaju jedno prelepo iskustvo i tako je i jedan širi krug ljudi, ne samo u Srbiji, nego i na Balkanu, a i da kažemo malo i izvan granica Balkana imao priliku da čuje i Kseniju i druge kandidate koji su učestvovali u tom. I čekajte sad, kada Ksenija se pojavi na sceni i na toj javnoj sceni i kada osvoji publiku na širem prostoru, prosto moram da vas pitam, jer kažu da je javna scena, barem kada je estrada u pitanju, generalno gledano, jedan vrtlog koji ume da pomuti razum. Verujete Kseniji da to neće da se desi? Nije zainteresovana za estradu, za taj vrtlog. Pa, hvala Bogu, eto, pisala je solo pevanje, znači to je, eto, isto... Znači, naredne četiri godine je Nišlika. Naredne četiri godine je Nišlika, bit će tu kod vas. U svakom slučaju, pevanjem će se baviti, to voli, ali, da kažem, nije zainteresovana za, eto, neku estradu i tako. Voli da peva i, eto. Lepo je da ljudi vide kako pevaju. Kako da se ne zainteresuje za estradu kad je, recimo, evo, Ceca Ražnatović iz Žitorađe? Da. Ne Cecinim stopama, nego Danicinim, jel? Pa dobro, hvala Bogu.
Ceca lepo peva, tu je Aleksandra Mladenović, ona mi je bila učenica, cecinim roditeljima sam, da kažem, i parohijski sveštenik, tako eto, pozdrav i njima. Tako da imamo mi pevače i tekako u Žitorađi. Oni se bave nekom drugom vrstom muzike, ali hvala Bogu, eto, i njima poziv da se uključe malo, da nešto i duhovno otpevaju, da uradimo nešto i na misionarskoj aktivnosti. Pa ja mislim da bi trebalo da damo i na tom polju nešto. Evo sada, ako zanemarimo to što je tata sveštenik, otkud je interesovanje baš za duhovnu muziku, a ne za neku drugu vrstu muzike? Pa ne znam, tako sam od rođenja bila pri crkvi i jednostavno mi se sviđa duhovna muzika. Možda ona akustika u crkvi, gde ne treba ozvučenje, nego samo dobar, zdrav glas i da se zna ono i da se voli ono što se radi. Lepo. Muzika će dakle biti tvoje životno opredeljenje, ja bih rekla, posle srednje muzičke nastavljaš dalje. Ili tako, šta je negde tvoj cilj? Šta je tvoj, ajde kažemo, san? Jer sad možemo još da sanjamo, a onda za neko vreme postavljamo ciljeve. Pa, išla bih na nastupe kad sam već počela, ali ne znam, kasnije možda profesorka ili tako nešto. Ipak pedagogija, a ne nastupi... Pa oba. Ili oba, ako može. Pa dobro, što da ne. I tu će dobiti blagoslov, pretpostavljam. Hvala Bogu, sve što je dobro, sve je blagosloveno. Jasno. Ono što treba da kažemo, da je spot za pesmu Sveto naše Kosovo sniman u hramu Svetog Save na Vračaru, tvoji utisci hrama. Tamo je stvarno bilo predivno. Ne znam šta bih rekla više. Malo nam je stidljiva Ksenija. Ona je svoj na svome kad ima mikrofon ispred sebe i kad zapeva i to je to. Je li tako? Treba da pokažemo još nešto. Ta želja da se peva i ljubav prema duhovnoj muzici koja je rasla svih ovih godina odlaskom u crkvu, slušanjem muzike koja se tamo izvodi i uopšte nekih napeva. Eto, rezultirala je time da imamo prvu pobednicu, da je to naše Gore list, je li tako? Na prvom takmičenju Zozi pesme, jes bilo online, ali dobro, i korona će proći pa ćemo nastupati i na pravim onim scenama, ali dobili smo spot i dobili smo jedan kompakt disk gde se nalazi 20 numera, među kojima i Sveto naše Kosovo. Ksenija, ovde postoji jedna pesma koju su otpevali i muzičari koji, ja mislim, bez malo imaju 40 godina trajanja na našoj muzičkoj sceni. Mislim na Party Breakers. Osećaj kad se nađeš u takvom društvu. Još 18-oro pored vas. Pa ne znam, baš sam zadovoljna što sam dotle došla. Lepo. Tata? Eto, to je jedna lepa akcija. Kaže, mi smo imali bogomoljački pokret za vreme Vladike Nikolaja i u tom bogomoljačkom pokretu je bilo puno pesama koje su otpevane. To je pokret koji je radio na sebi, na ispravljanju sebe, da sebe obnovimo. I eto, posle tolikih godina opet, da kažemo, jedan novi pokret koji je, da kažemo, začeo otac Gerasim, koji je bio u Đurđevim stupovima, obnovimo sebe, podignimo stupove, da ste naše svetinje podignu. I on se povukao sada u jedan manastir, a tu akciju je nastavila da vodi njegova sestra Maja Kovačević, žena koja ima 11 dece. I ovaj drugi disk koji je izašao. Povod za naše, da kažemo, upoznavanje i druženje jeste bilo i ova pobednička pesma. Ona je i urednica Kraljevskih novina, napisala jedan predivan tekst u Kraljevskim novinama o Kseniji. Predsjednica udruženja Kneginje Perside Karađorđević, koja je imala 10 dece i radi na poboljšanju nataliteta. I eto, nama je, našim biserima, našoj deci iz Žitorađe, donela zimus jednu povelju, veliku povelju Kneginje Perside, zato što, eto, radimo sa decom, trudimo se. I ona je napisala za našu decu jednu pesmu, Sveta Jelena Anžujska,
majka od Svetih kraljeva Dragutina i Milutina i to smo isto studijski snimili u Beogradu kod jedne predivne porodice, Aleksandra i Slađane Kovačević. Eto, pozdravi njima. I tu je i još jedna pesma koju su biseri otpevali, napisala je Kasijana, isto da kažemo jedna retka svetiljka. Napisala je Tijana Stamenković, pozdravi Tijani, eto što su mislili na nas. I tu smo pesmu studijski snimili, tako da eto, te tri naše pesme se našle na novom disku Maje Kovačević za Voli, voli, obnovimo sebe, glas Srbije. Pozdrav Maji, njenoj deci, njenoj porodici. Ona je tu snimila takođe, Maja, jednu pesmu sa svojom decom koja se zove, kako Ksenija beše pesma, treba... Možda vas podsjeti? Tražim dobro u ljudima. Jedna veoma lepa pouka da tražim ono što je dobro jednih od drugih. I spot je urađen takođe na tu pesmu. Tu je i Katarina Božić koja diriguje, koja je već poznati dirigent i peva u mnogim, da kažem, i peva i diriguje horovima. Onda, pored Parti Berisfield, Jovana Božić. Nedavno smo imali promociju ovog diska u Žitorađi. Došla je bila tu i Jovana Tipšin, estradna umetnica, koja je takođe otpevala na ovom disku jednu pesmu o Hristu, o Isusu. Tako da, eto, jedno lepo druženje i zaista je mnogo lep osjećaj da sa svim tim poznatim ljudima nađemo i mi, odnosno naši biseri, naša deca, i da budemo na tom jednom zajedničkom disku duhovno-misionarskog karaktera. Svakako, jedan vredan disk ako želite da odmorite dušu uz muziku, dakle, samo tih 20 pesama će biti dovoljno. Bar za jedan dan. Da. Hoće li biti još ovakvih poduhvata? Hoće, zasigurno. Mm-hmm. Hoće, zasigurno. Imamo jednu pesmu koju takođe Maja napisala, Sveti Nikolaj Žički, naši biseri slave slavu Svetog Nikolaja Žičkog. On je opevao mnoge svetitelje, da ne kažem sve, ali njega niko nije opevao. Eto, sad je došao red da je Maja napisala pesmu, a Zdravko Ostojić Zozi se ponudio da komponuje. I već, ja se nadam u toku dana da ćemo proslediti tekst i nadam se da će on komponovati tu pesmu za naše bisere. I nadam se da ćemo je studijski snimiti i nadam se da će to biti jedna prelepa pesma. Imate studiju u Prokuplju, imate kompozitora s kojim sarađujete, imate pevača, a imate i gde da dođete da obnarodujete sve to. Imate i tekstopisce, tako da ja se ne sekiram. Ono što želim da pitam, što se parohijana vaših tiče, jel su dobri, jel ne greše previše? Parohijani su zlatni. Kakav paroh, takvi parohijani. Čula sam ja lepe priče samo o vama, tako da se i što se toga tiče ne sekiram. Ono što još treba da kažem, Kseniju smo imali priliku da vidimo i na Vidovdanskoj akademiji ovde u Nišu, u porti hrama, sabornog hrama, kada smo upoznali i najbolje đake, odnosno đake generacije niških škola, čuli dosta toga lepog od raznih besednika. Nama se vreme približilo, da kažemo, kraj emisije, kako bismo mogli da čujemo i pesmu Ksenijinu, ako može. Samo još da kažem da će sutra u Visočkoj Ržani, u dvorištu osnovne škole, koja već 30 godina ne radi samo zato što tamo nije bilo dece, sada već dece ima i kreće obnova te škole, pa da će Bog da od 1. septembra otvori vrata za predškolce i za one nešto mlađe i za nekoliko starijih đaka. Sutra, dakle, humanitarni koncert u dvorištu te škole u Visočkoj Ržani grupe Kerber. To htedoh da kažem. Promenljivo oblačno sutra sa kišom ponegde, u Nišu takođe sredinom dana moguć kratkotrajni lokalni pljusak sa grmljavinom, minimalna temperatura 15, maksimalna oko 26 stepeni, u nedelju bez padavina.
od ponedeljka promenljivo i nestabilno, mestimično sa kišom, a od srede ponovo toplo, četvrtak i petak kažu bit će baš vruće. E sad, koliko je to vruće, to ne znam. Hvala vam još jednom što ste bili gosti. Ksenija, mnogo sreće. Hvala. I tebi i žitorađskim biserima, tati naravno. I iskreno se nadam da ćemo se ponovo sresti negde na nekom lepom mestu sa još lepšim povodom. Hvala vama što ste nas pozvali u goste. Daće blagi Bog da se ponovo vidimo. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste bili sa nama ovog popodneva. Završila se jedna radna nedelja i ono što sam naučila od našeg prvog gosta, na kraju što mogu da vam kažem, vidimo se u ponedeljak. Bezbroj na svetu ima dana, a nijednog kao Vidovdana. Bože, ti pozvao si narod svoj i pošlo se u kosovski boj. Desnica tvoja vodi Bože naš, a večnu pravdu jedino ti znaš. Samo ti možeš tamu da odagnaš i sunce spasenja da nam daš. Boga dato nam je
sveto naše Kosovo.